U petak 25. oktobra u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi bit će održana prva promocija vina i hrane sa početkom u 18 časova. Sve je spremno, kaže za naš program organizator i somelijer Željko Bohinc. Interesantno je to da ćemo napraviti jednu paralelu između dva od tri možda najbolja regiona u Srbiji, znači Sremsko i Negotinsko vinogorje. Promocija vina bit će izložbena i prodajna, ističe Bohinc i dodaje. Degustacija će biti besplatna. Znači sva vina koja bude tamo bit će besplatna, s tim da ukoliko ljudi žele da kupe bocu vina, to mogu da urade tamo. Znači boce će biti po promotivnim cenama. Još mogu da kažem da je ulaz besplatan, da je degustacija besplatna i za čaše koje će biti na ulazu se plaća kotizacija 200 dinara. Znači dođete na događaj, platite 200 dinara čašu, dobijete žetončić, obiđete celu degustaciju, vratite žetončić, vratite čašu, dobijete 200 dinara nazad i to je to. Ovo je prilika da i naša opština dobije udruženje vinara kojeg na ovim prostorima dugo nema i prilika da se vinari okupe na jednom mestu i pokažu da nimalo ne zaostajemo za Evropom koju, barem kada su vina u pitanju, spremno dočekujemo.